I pozdrav ljudi, ja sam Milan, sa mnom su Steva Ribar i Srpski četnik. Danas igramo Penalty Challenge, pa hajde da počnemo. Svi lajkujte naše klipove i subscribeujte se na naše kanale, hajde da počnemo. Mihajlo prvi šuta penal. I Mihajlo je gol dao. Sad Steva Ribar šuta. Odbranjeno. Sam je ovdje bolji kadar. To. Go! Okay. I odbrana Bokija. Gol! Izvinjavam se ljudi ako čujete neku ženu što su udareni u muka. Jebi ga, to su ti ljudi. Go! Ljudi, izvinjavam se ako čujete neku ženu u pozadini. Ajde, Podrži! Stan! Ajde. Znaš što spoj? I šuta i... Gol! Gol. Ajmo na drugi kat. Sad Steva Ribar šuta. Nema gola. Ovo što treba gol. Ajde, može. Neko brojko. Ja imam 2. Ja imam 1. 2 sam. Go! Da, sad je za Stevu Ribara 1, za Pro Army 2-2. Izvinjavam se ako čujete kamion u pozadini. To je to, odbranjen. I ja, izgleda pada kiša. Nema veze. To nas ne ometa u snimanju. Gol. Ja i s tebe imam 2. 2-2-2. Svi imamo po 2. Ako dam gol, pobedio sam. Da. Neka vam bulje. Da. Izvinjavam se ako vidite kakvi ruku to moja. To je to. Ako Steva Ribar da gol, pobedio. Gol, jaj, izgubili smo. Ribari pokazuje ko je pobednik, a ne Pro Army. Mama neće da biti. Ajde, ne. A moja ruka? Ne. S rukom. Ne. A ne znam mnogo, ovo sutra. A mora. Ne tu. Pa ne znam. Ajde, brzo, pada kiša. Pada kiša. Ništa ljudi, to bi bilo to, dog
Ako vam se svideo, lajkujte klip, subscribeujte se na naše sve kanale i pozdrav!